Najveći. Najveći svih vremena. I u njegovoj smo danas pizzeriji. Tako reći, ovo kažu da je njegova pizzerija. Zamisli... Malo ne udari auto. Zamisli scenu. Brooklyn. 1960-a, 1950-a. Ulaziš u neki lokal, sedaš, pališ cigaru, naručuješ viski. Znate kako su izgledali tadašnji lokali? Tako izgleda ovaj lokal unutra. Tako izgleda ova pizzerija unutra. Apsolutno isto. Bukvalno. Ide italijanska muzika. Ima predivna atmosfera. Predivna atmosfera. Samo što je izašla. Kaže, samo što je izašla. Ja zapravo ne znam šta da očekujem. Ljudi iz Dorčola su mi preporučili ovu pizzeriju. Ona izgleda ovako zapečena, ima ove kao balončiće gore. Bivši Dorčolci... Bivši Dorčolci isto. Ovo je na granici da bude previše. Na granici. Ali nije previše, nego je prelepo. Verovatno. Ovo je neki mik sira isto. Definitivno. To je posto. Nisam znao šta da očekujem. Najiskrenije. Pojme mi se nima šta da očekujem. Ali... Ti nemoj se ljutiš. Izvini ako, mislim, nemoj se ljutiš ako ne dam 9. Ako možeš se ne naljutiš, ti nemoj. Ali... Ovo jedno parče dosta. Ovo jedno parče pojedeš. I ti si ručao. Koliko god bio kapacitet. Puno sira, ne toliko puno sosa, što je malo iznenađujuće. I ovaj vidite onako malo hrbasta. 7-3. Lokal, vrh. Treba doći da sedete unutra, da biste doživjeli atmosferu. Jer oni su, ja mislim, i restore imaju svašta nešto da se jede. Da sedem minuta da doživite atmosferu. Da smo sebi. Da. A da prevalite put zbog pice? Alla prossima. Ćao, ragazzi.